Možda ovo nije priča koja će doneti mir u svetu, spasiti delfine ili sprečiti dalje širenje ozonske rupe. Međutim, za mene koji umem da popijem litru i po pa i više kole na dan, ova priča je nešto veliko, tako da ostanite sa mnom do kraja. Neću da kažem da sam mislio da će ovo biti teže, zato što ću verovatno ureći da sve ovo, ali dan drugi prošao i evo, sad je definitivno gotovo. Bilo je par momenata kada sam samo, mislim, nisam meni pila kola, nego jednostavno sam osetio kao manjak energije neke, manjak ni motivacije. U par momenta sam pomislio kao, sad bi mi trebala, mislim, par momenta bih uzeo kolu, ali ono, prošlo je relativno lako. Dakle, evo, prolazi i treći dan veče i mogu da kažem da je danas bila prva ozbiljnija kriza, sedao sam tako popodne, sam bezvoljan i bez motivacije, sve mi bilo tako ravno do Kosova. Dakle, samo kratko, dan bez kole četvrti, prošlo me, bar mislim da me je prošlo, monotonija, bezvoljnost, besciljnost, ali sam danas bio malko više razdražljiv i svađao sam se malko više sa svima. Tako da, veliki pozdrav za sve drugare, pogotovo one sa Twittera koji su danas okusili moj rage, outrage, base. Dakle, dan peti bez Coca-Cola. Iznenađujuće, lako mi je prošlo, nisam imao nikakve krize, tipa nemam volje ili hoću da se svađam sa nekim. Da, neočekivano dobro, ali da ne ureknemo. Danas sam razmišljao i shvatio da ne bi trebalo toliko da se pouzdam u neke druge sokiće, ako ne pijem kolu, tako da sam danas pio puno vode. Kažu da je, mislim, ne kažu, nego znamo da je voda dobra, tako da vode. Nek vas ne zavara majica, danas je dan šesti već, da, a ovo je majica u kojoj spavam. Dakle, šesti dan je prošao i mogu da kažem da danas mi baš nedostaje alkohola. Nekako nisam bio tužan, ali jednostavno nisam bio baš ni raspoložen. Trebali su mi mehurići, ne čak ne toliko ni taj šećer, nego ti mehurići, to nešto iz Coca-Cola mi je trebalo. Dakle, pio sam soka, jeo sam neku čokoladu, ali nisam pio kolu i ono, trebalo bi da počnem da pijem gaziranu vodu, ali ja ne volim da pijem gaziranu vodu. Dakle, sutra će da bude nedelju dana, kako sam već bez Coca-Cola i ne znam, napredujem nekako, bilo je lakše, ali sad je malo teže. Da li vi znate koji je danas dan? Dakle, tačno 7 dana od kako sam rešio da probam da izdržim mesec dana bez Coca-Cola. Srećan sam zato što je i nekako ovo uspeva. Jeste da imam uspone i padove, znači mrzovoljan sam, bezvoljan sam,
hoću da se svađam sa ljudima, ali imam i onih lepih momenta kao što je sada, kad sam srećan jer uspevam da se ratosiljam malo Coca-Cola. Jeste prošlo samo nedelju dana, ali mislim da vidim neke prve rezultate, a to su, pa ne kašljem više toliko, i probao sam danas da uđem u farmerice, zašto sam išao do centra, probao sam da uđem u farmerice, mogu da kažem da me nekako ne steže me tažno, toliko i uspio sam da, da, šta sam kajiš i ništa me to nije stezalo, jeste, možda još uvijek malo rano, mislim ne, možda još uvijek, ali onako nedlju dana, međutim, bez Coca-Cola, međutim, mislim da tu ima malo i onog što pijem puno vode. Danas sam popio više od 2 litre vode, znači svaki put kad pomislim na Coca-Colu, ja daju vodu, čak i kad ne pomislim, ono kao ima neka aplikacija na telefonu koja me podsjeća da trebalo bi da popim malo vode, tako da, da, pijte i vi vode, navijajte za mene, držite mi fige i on kao, da, hashtag izdrži Miroslave.